Čujete ko da se smiri, a ko da bude nervozan. Pošto se stekli uslovi za rad, pre nego što počnemo rad, Skupština je dužna da se izjasni o predlogu za proširenje vremena za diskusiju, a vezano je za predlog da šefovi odboričkih grupa, ja vas molim da ograničimo u prvom javljanju, imaju 10 minuta, a za nastavak sednice da važe odredbe poslovnika. Dakle, molim Skupštinu da se izjasni o predlogu da prvo javljanje za šefove ili predstavnike odboričkih grupa bude u trajanju od 10 minuta. Molim Skupštinu da se izjasni na... Za je glasalo 53, 1 protiv, 3 uzdržana. Konstatujem da smo usvojili predlog da šefovi odborničkih grupa ili predstavnici po ovoj temi imaju pravo da u prvom izlaganju govore 10 minuta umesto poslovnikom predviđenih 5. Zahvaljujem, pošto drugačijih predloga dalje nema, predlažem da Skupština počne rad. Ja bih zamolio gospodina Mucelja, načelnika Subotičkog sekretarijata unutrašnjih poslova, da se obrati Skupštini i da jedno uvodno izlaganje na temu koja je predviđena tačkom dnevnog reda. Poštovani predsedavajući, uvaženi odbornici Skupštine opštine Subotica, pre svega da vam se zahvalim što ste me pozvali na sednicu Skupštine opštine Subotica, na kojoj je tema dnevnog reda bezbednost građana i imovine na području Skupštine opštine Subotica. U svom izlaganju trudit ću se da budem kratak, koje će se sadržavati nešto malo statističkih pokazatelja koji su po zvaničnim statistikama i obradama sekretarijata merilo za organizaciju službe, odnosno za procenu stanja bezbednosti, a posle toga ću sa nekoliko konstruktivnih predloga prema vama, a i prema lokalnoj samoupravi se izjasniti šta bi mogli zajednički da napravimo da stanje bezbednosti na području Skupštine opštine Subotica bude još stabilnije nego šta jeste. Dozvolite mi kratko sa statističkim pokazateljima da vas upoznam kako je trenutno stanje bezbednosti na području Skupštine opštine Subotica. Prevashodno ću govoriti o dve teme kada je u pitanju bezbednost, a to je kriminalitet i stanje javnog reda i mira. U obradi statističkih pokazatelja govorit ću paralelno o prva tri meseca 2005. godine sa pokazateljima prva tri meseca 2006. godine. Na području Skupštine opštine Subotica pripadnici policije registrovali su ukupno manje 86 krivičnih dela u prva tri meseca 2006. godine u odnosu na prva tri meseca 2005. godine. Kad kažem ukupno, onda ću sada raščlaniti na pojedine pravce kada je u pitanju kriminalitet. Po pitanju 32 krivična dela više, što znači da smo otkrili radom pripadnika kriminalističke policije zadužim za taj deo kriminaliteta. Kada je u pitanju opšti kriminalitet, to je onaj kriminalitet koji se odnosi na bezbednost ljudi, lične, odnosno imovinske bezbednosti. Mi smo zabeležili 118 krivičnih dela manje za period prva tri meseca ove godine, za period prva tri meseca prošle godine. Posebno kad govorimo o opštem kriminalitetu, mi to kao stručna služba raščlanjujemo na krivična dela sa nepoznatim izvršiocem u momentu saznanja kada su prijavljena. Znači, kada su prijavljena, nismo znali ko je izvršio ta krivična dela. Takvih krivičnih dela smo zabeležili 92 krivična dela manje. Što se tiče rezultata rada pripadnika policije, ako se on meri kroz rasvjetljavanje krivičnih dela, što znači krivična dela za koja nismo znali izvršioca u momentu kad je izvršeno i naknadnim radom, oko 60% takvih krivičnih dela pripadnici sekretarijata na području opštine su rasvetlili, znači doveli do stepena osnovane sumnje i podneli adekvatnu krivičnu prijavu.
Što se tiče posebne strukture težih krivičnih dela, ja sasvim razumem nekoliko posljednjih krivičnih dela i reakciju odbornika, odnosno građana na području Skupštine opštine Subotica. To je nekoliko krivičnih dela koja se desila krajem marta i početkom aprila, gdje je na jedan poseban način modus izvršenja od strane izvršioca primenjen. Neke smo rasvetlili, neke nismo još rasvetlili, znači operativni rad je u pitanju, nadam se da će rezultirati vrlo uskoro. Posebno se osvrnuo na teža krivična dela, to su ubistva, ubistva u pokušaju, razbojništva, razbojničke krađe. Mi smo zabeležili za prva tri mjeseca jedno ubistvo. Ubistvo za koje je javnost obaveštena, znači radi se o ubistvu i samoubistvu. Tako da pod posebnim nekim oblicima ne možemo ga svrstavati kao takvo. Ubistava u pokušaju imali smo dva. Oba dva smo rasvetlili, podneli adekvatne krivične prijave protiv izvršioca. Jedan pokušaj ubistva je bio bez posljedica, jedan je sa lakšim telesnim povredama. Što se tiče teških krađa, zabeležili smo 101 tešku krađu manje. Što se tiče razbojničkih krađa, za prva tri mjeseca nismo zabeležili ni jednu. Prošle godine u prva tri mjeseca tri smo zabeležili. Što se tiče razbojništava, zabeležili smo jedno više za prva tri mjeseca ove godine u odnosu za prva tri mjeseca prošle godine. Što se tiče oduzimanja vozila, zabeležili smo 24 manje za isti period ove godine u odnosu na prethodnu. Što se tiče javnog reda i mira, kad kažem javni red i mir, onda se odnosi prevashodno na tuče, učestvovanje u tučama i nešto, znači što je manja društvena opasnost, ali zbog prostora na kojem živimo, sastava stanovništva na ovom području i svih nekih specifičnosti koje su karakteristične za ovo područje, posebnu pažnju posvećujemo javnom redu i miru, pogotovo kada je prekršaj u pitanju učestvovanja u tuči. Što se tiče takvih prekršaja, mi smo zabeležili jedan više, koji je rezultat otkrivanja, odnosno rada pripadnika uniformisanog sastava policije na terenu, i možemo konstatovati da imamo po tom pitanju povoljno stanje bezbednosti. Kad kažem povoljno, odlično bi bilo kad ne bilo ni jednoga. Ili u nekom drugom smislu, odlično bi bilo ako bi sve bilo rasvetljeno, ono što je učinjeno i svi procesuirani, podvedeni pod zakonske norme, odnosno na kraju krajeva odgovarali. Neću vas više opterećivati sa nekim statistikama. Na što bi posebno hteo da se osvrnem, a vrlo je interesantno u posljednje vreme, to je siva brojka kriminala. Kad kažem siva brojka kriminala, da li će biti skroz jasno, pokušat ću da razjasnim o čemu se radi. Siva brojka kriminala je krivična dela koja su izvršena, a nemamo saznanja da su izvršena. Što znači da iz raznih razloga oštećeni krivičnim delom ne prijavljuje nadležnim organima ili organima gonjenja da je oštećen krivičnim delom, odnosno da se krivično delo desilo. Međutim, nas ne oslobađa kao stručnu službu ili jedan od organa gonjenja da postupamo bilo kada i na koji način dođemo do saznanja da je izvršeno krivično delo. Ja ću vam navesti koji su to načini. Da li sredstvo javnog pogovaranja, da li operativna saradnja na terenu, da li sredstvo javnog informisanja itd. Svi ti načini obavezuju pripadnike službe, odnosno organe gonjenja, da postupaju u skladu sa zakonom i svojim ovlašćenjima da bi došli do eventualnog izvršioca i procesuirali ga. Posebno, u nekom smislu rekao sam da ću ići sa nekoliko analiza, odnosno sa predlozima na koji način može da se unapredi stanje bezbednosti ovako kako jeste na području Skupštine opštine Subotica, jer ništa nije tako dobro da ne može biti bolje. Ja sam nekoliko navrata, odnosno više, u stalnoj sam komunikaciji, znači sa predsjednikom opštine, između ostaloga kad ja komuniciram sa predsjednikom opštine, na što me obavezuje i Zakon o policiji, jer novi Zakon o policiji, odnosno sada važeći u nekoliko članova, reguliše saradnju pripadnika policije ili policijskih službenika, odnosno načelnika policijske uprave, kad to bude za koji dan, odnosno moje malenkosti načelnika sekretarijata, na koji način
treba da se sarađuje, odnosno mora, na koji način smo obavezni da sarađujemo sa organima lokalne samouprave. Tako kad budete u prilici, možete pročitati zakon o policiji i videti na koji način se to reguliše. Da li se to ostvaruje? Jednim delom da, jednim delom ne. S ovim delom, kad kažem ne, ne mogu se pohvaliti ja da smo nešto zajednički uspeli napraviti sa lokalnom samoupravom da bi postigli povoljnije stanje bezbednosti ili da smo ostvarili neki projekt koji bi mogao da digne stanje bezbednosti po bilo kom osnovu na veći nivo. Ali mislim da smo na dobrom putu, pošto smo imali već dogovore i oko finansijske pomoći u smislu tehničke opremljenosti grada, kažem grada, kao i nekih konkretnih aktivnosti na samom terenu kada je u pitanju baza ili u prevodu mesne zajednice, što nam je jako bitno za funkcionisanje u smislu postizanja stepena bezbednosti na veći nivo. Pardon. Ja ću da kažem, jedan projekat već otprilike nekih 5 godina pokušavamo da afirmišemo, odnosno da zaživi. U jednom delu mesnih zajednica on zaista zaživio onako kako treba. Navešću primer Đurđina, navešću primer delomično Čantavira, jer smo zaista zahteve mesne zajednice Čantavir ispoštovali koje su tražili. Na koji način se taj projekat ogleda i koji bi trebao da zaživi, a vi svi zajedno kao odbornici, odnosno predstavnici lokalne samouprave, mogli da pomognu da bi građani imali veću bezbednost nego što je to sad trenutno. Pre nego što budem konkretno išao na taj projekat, obavestiću vas da sekretarijat unutrašnjih poslova Subotica sve predsednike opština, sve predsednike skupština opština i načelnika okruga dnevno pismeno izveštava o stanju bezbednosti. Znači, u vidu biltena, dnevnih događaja, dnevno izveštavamo predstavnike lokalne samouprave koje sam naveo, kao i načelnika okruga, kao i mesečno u vidu pokazatelja sa obrađenim podacima za povrsti krivičnih dela, odnosno narušavanja javnog reda i mira. Tako da, u tom smislu obaveštavanja predstavnika lokalne samouprave, predsednika opština, odnosno predsednika skupština, to radimo dnevno, mesečno i na kraju godine pisani izveštaj o ukupnom stanju bezbednosti na području sekretarijata unutrašnjih poslova Subotica. Na čemu insistiramo? Insistirat ćemo i dalje. Od vas tražimo pomoć da se sarađuje u bazi. Znači, u bazi, kažem baza, to je mesna zajednica. Imam iskustva kao komandir policijske stanice gde sam neposredno sarađivao sa predstavnicima mesnih zajednica. Uvek smo došli do nekih dobrih zaključaka ako smo razgovarali sa predsednikom mesne zajednice ili savetom. Na zboru građana teško smo mogli nešto da dogovorimo, uz dužno poštovanje i uvažavanje svih građana i problema koji ih muče. Treba nam saradnja sa bazom, a svi zajedno da je podržimo. Pripadnici sekretarijata od najnižeg do najvišeg nivoa rukovodilaca imaju obavezu najmanje jedan put mesečno da iniciraju sastanke saveta mesnih zajednica gde bi usmeno upoznali savet mesne zajednice sa stanjem bezbednosti na području mesne zajednice, kao i tražili sugestije od saveta mesne zajednice šta bi to mi kao služba još mogli na području mesne zajednice da napravimo da bi stepen bezbednosti bio veći. Nisam siguran da se u svim mesnim zajednicama to traži, ali smo raspoloženi da se odazovemo na svaki poziv saveta mesne zajednice, da ih upoznamo sa stanjem bezbednosti i da prihvatimo sve sugestije ljudi sa terena, a i vas smatram za ljude s terena jer ste vi predstavnici sa područja cele skupštine opštine, znači i odbornici na samom terenu, da kažu mi smatramo da bi još trebalo da se napravi, pa konkretno šta. Naravno, vodeći se sa zakonskim okvirima, sa ovlašćenjima koje imaju pripadnici policije ili policijski službenici, jer kategorički ćemo insistirati, insistiramo i sada,
pre svega na zakonitosti u postupanju pripadnika policije. Da su pripadnici sekretarijata unutrašnjih poslova Subotica sa skromnom tehničkom materijalnom opremljenošću spremni da odgovore na sve izazove koje se zovu bezbednost, da zaštite ličnu imovinsku bezbednost građana, ja bih hteo da vas uverim u to. Hteo bih da vas uverim u to bez obzira što je profesija kojom se bavimo poprilično rizična ili stresna, mi imamo snage, imamo struke, imamo moći, naravno u duhu zakona i zakonske ovlašćenja, da odgovorimo na sve izazove koje se zovu bezbednost. Vratit ću samo malo unazad. Mi smo za prva tri meseca ove godine imali 4 napada na pripadnike policije, ali to u nijednom momentu ne znači da policija će ustuknuti pred devijantnim ponašanjima ili nečim što se zove kriminalitet ili javni red i mir. Pre godinu i nešto, za jedan dan smo imali policajca koji je ubijen vršeći službenu dužnost. Isti taj dan imali smo dva policajca teško ranjena na korzu koji su hvatali razbojnika na izvršenju krivičnog dela. Ovo sve ne govorim da bi sada evocirao uspomene takve kakve jesu negativne, nego govorim da smo spremni i odlučni da sa svim svojim raspoloživim snagama, sredstvima, znanjem i mećem odgovorimo na to što se zove bezbednost. Za kraj, još samo jedan predlog, da je potrebna veća koordinacija predstavnika državnih organa i lokalne samouprave u smislu donošenja nekih zajedničkih zaključaka. Kad kažem svih državnih organa, svih onih koji od samog početka rada po nekom konkretnom krivičnom delu rade, do onih koji to procesuiraju ili kasnije učestvuju u fazi resocijalizacije izvršioca krivičnog dela. Imao sam razgovore sa predsjednikom opštine i razgovarali smo o afirmisanju tako nekog saveta ili mesečne obaveze naše u ime građana da se sastanemo i da ukrstimo sve informacije sa predlozima šta sve možemo da napravimo. Moj predlog je bio da to bude gradonačelnik, odnosno predsjednik opštine, predsjednik skupštine opštine, da to bude opštinski tužilac, starešina opštinskog organa za prekršaje, predsjednik opštinskog suda, direktor centra za socijalni rad ili eventualno još neko ko može da učestvuje u ostvarivanju stanja bezbednosti od početka do kraja. Kad kažem do kraja, onda mislim do resocijalizacije izvršioca. Da na početku sumiramo šta imamo i da donesemo zaključke, odnosno pravce u narednom periodu koji je ispred. Ja vam se zahvaljujem. Hvala. Hvala lepo, gospodine Mucalj. Po dogovoru ja sam imao nameru da dam reč prvo potpisano gospodinu Kerekešu. Gospodin Devavari se javio po poslovniku. Kasnije u diskusiji, onda ja vas molim, pošto gospodin Kerekeš, Laslo. Gospodin Kerekeš, samo jednu sekundu, pošto je gospodin Devavari rekao da bi želeo postavi pitanja. U pripremi ove sednice i u dogovoru sa gospodinom Mucaljem postigli smo jedan dogovor, dakle, da sve ono što se u današnjoj diskusiji može uobličiti kao pitanje prema Ministarstvu unutrašnjih poslova, koje je i do sada ljubazno odgovaralo na odbornička pitanja, eventualno da nakon sednice stručna služba izvuče iz zapisnika i kao jedan listing pitanja dostavi Sekretarijatu unutrašnjih poslova, koje će na to dati i odgovor na sve ono što eventualno danas ne može da se da direktno na sednici, dakle bit će prosleđeni i pismeni odgovori na sve ono što bude u diskusiji ostavljeno kao neka nedoumica. Ja se izvinjavam, samo sam bio dužan da to upoznam odbornike. Izvolite. Tista tanak še ih hodim i šurojim. Vijeme skifiš, ali čopor tjo revibeni šmekesan i mucaj urnak, hoć mektistat bennünket, iš hoć besámolt a rendőrség munkájáról, iš egyben ugye tévi közvetítésnek köszönhetően egyben a nyilvánosságot is, a polgárokat is tájékoztatta a rendőrség munkájáról.
A vajdasági magyar szövetség képviselői csoportja javaslatot tett ennek a rendkívüli ülésnek a megtartására, mert úgy gondoljuk, hogy a közbiztonságnak az állapota az utóbbi időben annyira megromlott, hogy mindenképpen szükséges van arra, hogy a közbiztonság témájára, hogy a közbiztonságról vitázzunk, hogy a közbiztonságot megvitassuk ezen a politikai testületen, hogy tolmácsoljuk a polgároknak az elégedetlenségét, a véleményét az illetékes szervek felé, és másodszor, hogy megpróbáljunk javítani a helyzeten, hogy megpróbáljunk konstruktív, pozitív javaslatokkal élni az illetékes szervek felé. A polgárok félnek, a polgárok elégedetlenek a rendőrség munkájával, a polgárok sajnos az utóbbi időben nagyon is jogosan félnek, hogy valaki rájuk feszíti az ajtót, megverik őket, és hogy megfosszák őket az értékeiktől. A polgároknak az utóbbi időben komoly kételyeik vannak a rendőrség munkájának a hatékonyságát illetően. A polgárok elvárják a rendőrségtől a hatékonyabb munkát. Úgy gondoljuk, hogy a rendőrségnek élnie kell minden törvény adta jogával, és angazsálnia kell minden rendelkezésre álló emberi és eszközforrást, hogy javítson a közbiztonsági helyzeten, hogy hatékonyabban dolgozzon a bűnmegelőzésben, és hogy hatékonyabban dolgozzon a bűncselekmények, tehát a megakadályozásában és az elkövetők felderítésében. Véleményünk szerint a rendőrségnek a polgárokat kell szolgálnia és védeni, és nem úgy kell viselkednie, mint egy népek fölött álló szolgálat, tehát a polgárokért kell, hogy dolgozzon, a polgárokat kell, hogy védje. A munkájukban nem arra kell helyezni a hangsúlyt, hogy a földműveseket, akár még a földes úton is, hogy kövessék, hogy leellenőrizzék a traktorjuk, hogy regisztrálva van-e, vagy nem. Arra kell helyezni a hangsúlyt, mint hogy a zombori út mentén történik, hogy a külföldi rendszámú, vagy más szerbiai városokból származó kocsi tulajdonosoktól a harázsgyűjtésre helyezni a hangsúlyt, hanem a bűncselekmények elkövetőinek a felfedésére helyezni a hangsúlyt, és a prevencióra, a megelőzésre. Ami a komoly kifogásunk van, a nemzetiségi részarányokra vonatkozóan is a rendőrségnél. Hát horvát nemzetiség lehet nincs is, magyar nemzetiségű pedig nagyon kevés van a rendőri szolgálatban. Tehát gondoljuk, hogy jogos a követelésünk, hogy a nemzetiségi kisebbségeknek a részarányos képviseletét kell biztosítani többek között, tehát nem csak a rendőrségnél, hanem minden állami szervnek a munkájában, de a rendőrségnél is, mert úgy gondoljuk, hogy a helyi rendőrök, az innen származó rendőrök jobban ismerik a terepet, és gondoljuk, hogy ez minőségben is pozitívan hatna a rendőrség munkájára, és a polgárok is pozitívan ítélnék meg a rendőrség munkáját, hogyha a helyi nemzetiségi összetétel tükröződne a rendőrségnél is. Elhangzott, hogy a rendőrfőnök úrtól, hogy rendszeresen tájékoztassa a polgármestert és a képviselőtestületi elnökét.
gondoljuk, hogy a polgároknak is a jogos a követelése, hogy őket is nyilvánosan és rendszeresen tájékoztassák a rendőrség munkájáról. Elhangzott az is, hogy együttműködés van az önkormányzat meg a helyi közösség között. Mi követeljük a folyamatos együttműködést, tehát a folyamatos együttműködést úgy a helyi önkormányzattal, mint a helyi közösség szerveivel, és nem csak az időközönténkénti egyeztetéseket, üléseket. Többek között a képviselőcsoportom javasolná egy törvénynek a meghozatalát, tehát indítványoznánk a szerbköztársaság kormánya felé, hogy dolgozzon ki egy törvényt, amely arra vonatkozna egy civil szervezet, úgynevezett polgárőrségnek a megszervezésének a feltételére, annak működésére, működésnek a módjaira vonatkozna. Egy olyan civil szervezetre gondoltunk, amely külföldön, Nyugat-Európában és egyes szomszédos országokban úgy honosodott meg, mint a polgároknak a szervezete, egy erőszakot nem alkalmazó, fegyvert nem viselő civil, illetve polgári szervezet, amelyeknek a munkájában a fő hangsúly a megelőzésen van, az adatgyűjtésen, a rendőrség folyamatos tájékoztatásában merül ki a munkájuk, tehát a bűn megelőzésre helyezik a hangsúlyt, adatgyűjtésre, térmegfigyelés, segítenek a rendőrségnek a rendfenntartásban, tehát kihangsúlyoznám, erőszakot nem alkalmazó egy a bűn megelőzés területén, úgy gondoljuk, egy hasznos segítséget tudnának adni a rendőrségnek. Egyelőre ennyit, köszönöm. Zahvaljujem. Devalar i Zoltan. Elnök úr, tisztelt képviselők, tisztelt rendőrfőnök úr! Szeretném megköszönni a tájékoztatását, és kihasználva azt az alkalmat, hogy végre személyesen is találkozhatunk itt, egy néhány kérdést szeretnék önhöz intézni. Bevezetőjében elmondta, hogy 2005-ben, illetve 2006 összehasonlításában mennyiben csökkent a bűncselekmények száma, viszont arról nem kaptunk információt, hogy összesen hány bűncselekmény volt a városban. Hogyha megtenné azt, hogy ezt a számadatot is itt a nyilvánosságra hozná. Köszönöm. A második kérdésem az lenne, hogy én pont egy éve ezelőtt tettem fel önnek egy kérdést itt, mint önkormányzati képviselő, azzal kapcsolatban, hogy hogy áll a nyomozás a horgosi gyilkossággal kapcsolatban, illetve egyéb más kisebb kihágásokkal, bűncselekményekkel kapcsolatban is érdeklődtem öntől, hogy hogy áll a nyomozás. Azóta is várom, türelmetlenül várom azt, hogy választ kapjak öntől ezekre a kérdésekre. Szeretném felhívni a figyelmeit arra, hogy az információs törvény értelmében tudomásom szerint ön köteles lenne ezekre a kérdéseket megválaszolni. Elmúlt egy év, még csak választ sem kaptam, hogy esetleg miért nem akarják ezeket az adatokat megosztani úgy a képviselőtársakkal, vagy a közvéleménnyel. Továbbá szeretném megkérdezni, hogy a 15 000 dinár alatti bűncselekmények esetében miért nem számolja be a rendőrség a betörők által okozott károkat. Gondolok itt az ajtók, ablakoknak a feltörésére. Ne felejtjük el, hogy bizonyos esetekben egy ajtó vagy ablaknak a megrongálása akár 8-10 000 dinárt is eléri. Évek óta visszatérő probléma a városban az, hogy főleg a nyári hónapokban a különböző vendéglátó ipari egységek nem tartják be az előírt törvényes hanghatárt, zajhatárt.
személyes példám és tapasztalatom az, hogy reklamálva a rendőrségen, hogy esetleg lépjenek fel ezen objektumok ellen, általában azt a választ kaptam, hogy ez nem az önök hatásköre, forduljak az önkormányzat illetékes képviselőihez. Szeretném megérdeklődni, hogy a közrendnek a megbontása, rombolása, a zajszintnek a tolerálása miért nem a rendőrségnek a hatásköre. Azt is szeretném megkérdezni öntől, hogy hogyan lehetséges az, hogy Pavicson egymás után két radárral ellenőrzik a polgárokat. Én nem vitatom el a közbiztonságnak a fontosságát, egymás után 50 méteres távolságban két radárral mérik a polgárokat, és aki mondjuk az elsőn túljut, akkor a másodikon nem jut túl, és így büntetik meg. Hogy erre van személyi állomány, viszont a betörésekre nincs, akkor ez hogy működik? Még két perc. És szeretném megérdeklődni azt, utalva az információs törvényre, hogy kik támadták meg Dusnoki Tibort, illetve kik támadták meg a Gubás házaspárt. És utolsó kérdésként pedig szeretném, hogyha a rendőrfőnök úr megosztaná közvéleménnyel és a nyilvánossággal a belügyi titkárságnak a 100% arányát nemzetiségileg. Köszönöm szépen. Hvala. Odbornici su dužni i odbornička pitanja se postavljaju iz resora javnog komunalnih preduzeća i delatnosti lokalne samouprave, tako da čisto da korigujem tu obavezu, mislim da je do sad bila dobra praksa da imamo saradnju. Po poslovniku, gospodin Bajić, koji je član poslovnika, molim vas? S obzirom da ste korektno izglasali 10 minuta za predsjednike grupa, mislim da nije korektno da ste opomenuli govornika jer je iznosio vrlo ozbiljne argumentacije i pitanja. Mislim da je valjda logično da odbornik ima onda u prvom javljanju 5 minuta, pa bi vas molio da to konstatujemo ako već nismo. Ne. Pre početka rada se iznose predlozi prema našem poslovniku za proširenje vremena za diskusiju. Diskusija je već otpočela, stoga je sada kasno da proširujemo to vreme. Naravno, svako ima priliku, mogućnost da sugeriše, u tom smislu mogu da iskažem toleranciju, da spoji svoja 2-3 minuta, znači 2 puta po 3 minuta, pa eventualno da malo prekorači, ali ja vas molim, zaista verujem da su sve odborničke grupe savjesno radile na ovoj temi i da onaj ko predstavlja odborničku grupu u 10 minuta može da izrekne gro stavova vezanih za tematiku kojom se danas bavimo. Izvolite, po poslovniku. Nije mi namera da pravimo od ove skupštine kao nešto su ranije, ali molim vas, gospodine predsedavajući, u ovoj skupštini ima, ja koliko znam, sada 5 ili 6 odbornika koji ne pripadaju nijednoj odborničkoj grupi i bilo bi korektno da svi ti odbornici, ja neću koristiti više od 3 minuta, mislim da vam bude jasno, znači ja govorim u ime onih koji isto tako imaju potrebu da kažu nešto. Da ne bi sad po poslovniku odugovlačio, ja se više neću javljati po poslovniku, ali vas molim da budete korektni i da odbornik može u prvom javljanju govoriti 5 umesto 3, kao što može umesto 5, 10 da govori predsjednik odborničke grupe. To, evo, bar oni koji nisu članovi ni jedne odborničke grupe. Ajde da ograničimo onda utoliko. Budite korektni, to omogućite. Član 85 je predviđeno, dakle, kojim redom to ide i nismo na pijaci da se danas pogađamo ovde, jer može sad ovako, a sutra ovako. Dakle, predlog je ispoštovan, ja se molim da se tog predloga koji smo izglasali kao parlament držimo. Gospodin Gojko Radić. Gospodo predsjedavajući, gospodine predsjedniče, kolege odbornici, ja sam pažljivo slušao ovaj izvještaj i ja bi se malo osvrnuo samo oko primjedbi na sam ovaj podatak, ali čuo sam jedno pitanje da je već u tom pravcu bilo usmjereno, pa bi ja bio što kraći da sam sebi ne uzmem vreme, a i vama. Ja nemam razloga niti ko može da sumnja ove podatke jer oni su sigurno provjereni i oni su iz statistike izvađeni i o njima ne treba da se gubi vreme i diskutuje. Ja se slažem samo sa onim pitanjem
Ovde sam ja očekivao danas da ću dobiti da je bilo toliko i toliko krađa, toliko i toliko provala, toliko tuča, toliko tih stvari brojkama. Statistički podaci i stepenovanje ništa ne pokazuju. Tu može ući saobraćajke i ono radar što se spominje i to, tako dalje. Mene zanima da li je bilo tuča, da li je SUP imao podatke da je bilo na nacionalnoj osnovi i da kaže bilo je 3, bilo je 2, bilo je 1, bilo je provala 10. Bilo je tuča po kafanama 20. Bilo je da nam da te brojke i da mi na osnovu tih brojki možemo da zaključimo određene stvari. Da ne, jer mi u štampi se bombardujemo određenim različitim brojkama i doživimo da određene partije izađu s jednom brojkom, nakon 10 dana samo sebe demantuju i izađu sa drugom brojkom. Ti podaci bi nama već puno drugačije govorili i bili razumniji i mi bi lakše o njima diskutovali. I tu ja imam zamjerku na ove podatke što je načelnik iznio. Mislim da su nerazumni i da mi o njima ne možemo da diskutujemo i ne možemo da pričamo i da vodimo kvalitetnu diskusiju na ovoj današnjoj skupštini. Ja sam očekivao korektne i precizne podatke o ovim događajima. O njima ne mogu da razgovaram, mogu paušalno ovako, poređenje nikako ne mogu da izvučem. Drugo, jedna zamjerka, kaže rad saradnja policije. Ona se ogledava i ona radi u onim zakonskim okvirima gdje je dozvoljena i gdje može. Šta može policija? Ono što ja imam u političkom svom djelovanju, u razgovoru s novinarima, sa svim, na ono što je problem i gdje se nailazi na problem, gdje su zakonska ograničenja istupanja u medijima, određeni ljudi iz MUP-a, ima to dozvoljeno zakonom šta može, šta ne može, ali bi tu mogao MUP i načelnik MUP-a kao rukovodeće lice da malo poboljša tu dostupnost informacija i da određene stvari blagovremeno demantuje i ono što mu dozvoljavaju njegove mogućnosti izađe u javnost. Ne da se čeka dok se završi kompletna istraga, a dotle već političke organizacije, kako koja, sebi koristi poene i pokušava da ubere poene i one uvijek budu ili zlonamjerne ili ne namjerno zlonamjerne, u više slučajeva zlonamjerne i onda se stvara slika kakva se stvara u Subotici i u Subotčanu. Evo toliko što se tiče izlaganja i ovih brojki statističkih podataka i MUP-a gdje ja imam određene primjedbe i mislim, ja mislim sam naše tačke Srpske radikalne stranke gledišta da su one u potpunosti opravdane. Ja bi se osvrnuo malo, ne bi išao odmah na diskusiju predstavnika Saveza vojvođanskih Mađara, šefa frakcije, ali na događaje koji su prethodili. Ne možemo mi, ko nam je dao pravo to predsjedniku opštine ili predsjedniku Saveza vojvođanskih Mađara, da Subotičane žigoše kao najgore građane u Evropi. Sa izjavama s kojim vi istupite neprovjerenim i jednostavno kažete 230, 130, 200 i ne kažete da li su razbojništva, šta su, svakog dana se bombarduje slika, ispadne da smo mi najgori u Subotici. Po čemu smo to mi najgori? Ja ne prihvatam tu situaciju i da vi izađete bez ikakvih provjera i date saopštenje 200 provala, 200 razbojništva, ne znam čega. Vi date brojku 200 i ćutite. Ja isto vas optužujem i kažem nemate pravo na to. Morate izaći reći, desilo se razbojništvo, tuča, to je to. Morate žigosat, morate brojkom reći šta je. Ne date brojku od 130, pa nakon par dana 200 brojku date, pa onda izađete, predsjednik opštine izađe nakon par dana i kaže, pa nije to baš sve tako. A šta to nije baš sve tako? A gospodine, vi ste malo pre uznemirili javnost pre 3 dana, pa sad izlazite sami sebe, demantujete, kažete nije to baš sve tako. Pa nemojte tako, budite malo ozbiljni. Ovi građani koji su glasali za nas zaslužuju puno više ozbiljnosti od nas, političke partije nose puno više odgovornosti. Nije samo ovaj rad što mi radimo ovdje u Skupštini. I naše ponašanje van Skupštine, i naše ponašanje na konferencijama, i naše ponašanje u društvu, i sprečavanju i pomaganju nekih stvari da se prevaziđu. Ja imam osjećaj da Savez vojvođanskih Mađara smišljeno i tendenciozno uzdiže tenzije. Ja imam takav osjećaj. Ako objavi neku brojku, a kasnije kaže nije baš tako. Kako to odjednom, ko dao pravo Savezu vojvođanskih Mađara? Da li su oni bogom dani? Da su oni predstavnici svih građana Subotice? Pa da oni njima nose informacije o tome. Pa da li vi to imate svoju službu, istražne organe, da sve sprovedete radnje koje su zakonom predviđene? Ili to vi želite da se suprotstavite i ustavu i zakonu? Ja vas ne razumijem puno puta. Postoje organ, kakve to straže, kako to formiranje paravojnih formacija, gdje nas vraćate?
Slušajte, pa mi znamo šta je u Mađarskoj. Pa imamo mi tu službu. Samo vi nećete da je razumijete. Pa ima naša policija rezervni sastav policije. U određenim trenucima, rizičnim, kritičnim, to već postoje stručnjaci koji se bave godina tom. U potrebe podignu rezervni sastav i iskoriste ga. I u rezervni sastav ulaze ljudi koji su provjereni. Da li vi to možete, te straže, da izvršite provjere negde? Kakvi su, ja vas molim samo za pažnju da saslušamo kolegu. Kakve su kvalitete ljudi? S kakvim ljudima ćete izaći na ulicu da stražare? Da li vi računate kakve posljedice taj čovjek može doživjeti prilikom nečeg kad se dešava, ako pokuša da spriječi ili na neki drugi način? Ko će snositi odgovornost za tog čovjeka? Idete predaleko. Mora da se uozbiljite. Moramo svi sačekati. Morate pogledati kako Srpska radikalna stranka radi. Kad se god šta desi, mi tražimo da se sačeka, da se sačeka da državni organi izvrše na terenu provjere, da pokušaju da pronađu počinioce i da onda o tom razgovaramo. A mi politički, i ako se nešto desi, naša je obaveza u politici da mi lepo sjedemo i o tom razgovaramo. Čak da nekad i ne obavijestimo javnost, da spriječimo i MUP i druge organe da izađe javnost, da spustimo tenzije, da vidimo da li je to nečemu. A da preko državnih organa pokušamo najoštrije, najrigoroznije da ta lica kaznimo i da stvarno dostigne i ta kazna koja je zaslužena i da ona ne bude u onom procjepu kad kaže ona se treba sankcionisati od 1 do 3 godine, uzmam primjer, ne znam sad da ulazim u zakon koji to reguliše, a da se mi potrudimo da to bude 3 godine. I da izvršimo pritisak na ove organe koji to radi, da to bude maksimalno. A ne da mi sebi uzmemo za pravo politička stranka, evo ja hoću na brzinu da ukupim političke poene i onda izađem u javnost i kažem nešto i onda nakon par dana nije puj pike, ništa ne važi. Možemo mi žabu potkivati i možemo mješati babe i žabe, ali to ne ide jedno s drugim. Morate se vi iz Saveza vojvođanskih Mađara ozbiljiti. Ja pratim vaše konferencije i vidim da nakon 3-4 dana sljedeću konferenciju sami sebe demantujete. To ne ide. Pa vidite vi ne. Vidi javnost da li ili ne. Predsjednik opštine poziva građane da se prijavljuje u Savez vojvođanskih Mađara. Šta to znači? Pa onda kažu, znaš šta nije tako? Pa istraži, pa znaš šta ne može, to je da nije tako. Ali prvo ajmo pustiti javnost, uznemiriti javnost i onda ćemo tako. Ja smatram da su Subotičani, naspram drugih, neću da uvredim druge građane Srbije, da su malo ljepšu kulturu imaju, malo ljepše se ponašaju, da su bolji građani. Ja svoje komšije smatram boljim od drugih gradova i ne smatram im takvim kakvih i vi Mađari smatrate. Da ovdje nema u Subotici tuča na nacionalnoj osnovi, da nema tuča da se neko nekoga išao da tuče, pripremio, tuču organizovao zato što je Mađar ili Hrvat. Kad se tuča desi u kafani, ima kafanski tuča. Uvijek je bilo i bit će. Što je god teža situacija u društvu i državi, bit će ih sve više. Ljudi nalaze utjehu u čašici i tako dalje. Drugi, omladina, znamo koji nam putom krenula i mi smo ovdje i formirali jedan fond da to zaustavimo i da smanjimo. I to djeluje na ove tuče i na sve. A posebno izjava Saveza vojvođanskih Mađara kad izjave da je neki Mađar nastradao Srba, tako i tako. Sutra drugu večer kad se popije jedan tabletica ekstazija i jedno pivo, dok čuješ drugačije ja neko da govori, evo Radić, tuče. Da se vratite, evo tuče, to su tuče, to nisu nacionalni sukobi. To su tuče. Bilo je krađa, pa ko kaže da nije, uvijek je bilo. I one su pojačane u jesen kad pušnice se zadime i tako dalje. I to je naš problem svih nas zajednički, da sjedemo da ga rešavamo. Pa nije to problem policije. Policija je tu da nam pomogne, pošto ima mjere zakonske koje su joj date i kao izvršni organ, da nam pomogne i da to zaustavimo. I da je olakšavamo. Pa ne pomažemo mi policiji, znači nećemo da se rađemo ako mi zovemo da to donose nama i prijavljuju. Mi evo kao i danas možemo uvijek zatražiti od policije da nam da izvještaj, da nam pomogne da kaže šta se dešava, da ne uznemiravamo javnost. To su problemi koje... Molit ću malo vode. To su problemi s kojim se mi susrećemo. Vreme, gospodine Radić. I ja pozivam najozbiljnije predsjednika Saveza vojvođanskih Mađara i predsjednika opštine, pošto u zadnje vrijeme vidim često voli mimo svih slikanja da se slika i na tim konferencijama i da poziva građane da rade kako ne trebaju. I zamoljavam Savez vojvođanskih Mađara da lažnim informacijama, dojavama koje oni imaju, ja ne kažem da nemaju dojave Savez vojvođanskih Mađara, dolaze, ali se moraju one provjeriti sve. Pa znate šta, dođu i meni svašta jave. To se mora provjeriti, a ne odmah uveče trčat, zakazat konferenciju za štampu i na konferenciji za štampu reći onako kako je vama lice prijavljeno. To ne vodi nigde i ja vas molim da se uozbiljite.
hvala, evo, poštovaću. Ja bih molio sve odbornike koji sa mesta dobacuju vreme, a naročito one odbornike koji su inicirali današnju sednicu, sa dužnom pažnjom da prate kolege odbornike koji izlažu. Bez obzira da li se slagali sa njima ili ne, ja vas molim da zaista sa ozbiljnošću i dužnom pažnjom ispratite svako izlaganje, ma kako ono vama lično izgledalo. Gospodin Magla i Jene je tražio repliku. Ja bih vas molio, pošto niko nije konkretno spomenut, poslovnik, prvo poslovnik. Prvo poslovnik, ja se izvinjam. Soković Dragutin, poslovnik. Poštovano predsjedništvo, ja sam se javio. Ali ja sam upozorio, onda... Ali moram da se javim. U redu je, zahvaljujem. Moram da se javim. Ali ne stoji povreda poslovnika jer sam reagovao, tako da... Dobro, vi možete, ali niste reagovali u toku izlaganja predsjednika odborničke grupe Srpske radikalne stranke. U tom je poenta. Reagovali ste sad na kraju kad ste videli da mi hoćemo da reklamiramo poslovnik. Ne, nisam ja znao što vi hoćete, verujte. Tako da mislim, ako je inicirana ova sednica, ako je sazvana ova sednica... Ja vas molim, nemojte diskutovati ono što sam ja rekao. Reklamirali ste poslovnik nakon moje reakcije. Dakle, mislim da nema potrebe išto da glasam. Gospodin Magla i Jene, ali pošto se i Kern Imre javio, ja vas molim, jedan može u ime partije da odgovara. Replika ne može biti dvostruka, jer niko nije spomenut. Gospodine predsjedniče, pošto je stranka više puta pomenuta, onda mislimo da bi ste nam trebali dati pravo na repliku. I mislim da će biti dovoljno da ja u dva minuta sažmem ovaj repliku na izlaganje mog prethodnika. Meni je veoma drago da Srpska radikalna stranka, gospodin Radić Gojko, želi da podučava Savez vojvođanskih Mađara šta i kako treba da radi, ali mislim da nismo spali na to. Mislim da je bilo opravdano što su preduzeti koraci od strane Saveza vojvođanskih Mađara i ti koraci nisu upereni niti protiv policije, niti protiv države, nego želili smo na neki način da skrenemo pažnju i javnom mnenju, a i državnim organima, da je situacija što se tiče javne bezbednosti u ne maloj meri pogoršana na teritoriji opštine Subotica. I ne želimo da se bavimo sa tim kakvo je stanje recimo na teritoriji druge opštine. Nama je ovde interes kao odbornicima da se bavimo problemima koje se tiču naše opštine. Fakat je to, i to niko ne može da ospori, da u poslednjih nekoliko meseci je došlo do povećanja broja prvenstveno krivičnih dela koji su usmereni protiv imovine građana ove opštine. Nema veze da li se radi o vrednosti od 1000 dinara ako je nekom imovina oduzeta ili o imovini od 100.000 dinara. Policija treba u svakom slučaju da postupa po tim predmetima i problem je u tome da jednostavno malo broj predmeta je rasvetljen po onim informacijama koje smo im dobili. Stranka ima pravo da sakupi informacije koje smatra relevantne i da traži od nadležnih državnih organa da postupaju po tim predmetima i to smo i uradili. Činjenica da je se veliki broj građana javio stranci, znači konkretno Kancelariji Saveza vojvođanskih Mađara, upućena zaključak da građani ipak imaju određene rezerve po policiji. Tu smo sada i na ovoj skupštini da razagnamo te rezerve, da se građani obraćaju policiji i mislimo da je to pozitivan korak da faktički svi mi učestvujemo i pomažemo u tome da se bezbednosna situacija na teritoriji ove opštine poboljša. Mislim da bi bilo bolje da je i Srpska radikalna stranka preduzela neke konkretne korake u tom pravcu, nego da kritikuje one koji zaista rade nešto konkretno da se ta situacija reši. U daljem izlaganju ćemo izložiti i neke druge detalje i mislim da bi bilo bolje da gledamo malo i napred. Ona inicijativa koja je Savez vojvođanskih Mađara dala da se napravi, tako da kažem, predlog prema vladi Republike Srbije, da se donese zakon koji će malo drugačije urediti sistem bezbednosti, mislim da je to jedno gledanje napred i jedna vizija. Ne vidim u tome ništa loše. Evidentno je da moramo i sistem bezbednosti poboljšavati u sledećem periodu i mislim da taj predlog ne može biti meta kritike bilo koje odborničke grupe. Hvala lepo. Hvala. Gospodin Radić, replika. Poštovani predsedavajući, gospodine predsedniče, kolege odbornici, ja se slažem, gospodine Magla, i potpunosti s vama. Imate pravo i trebate da prikupljate i čak da se trudite da što više saznate. Ali vam ja, ne savjetujem ja vas, ali vam kažem, i to je moje mišljenje, mišljenje većine naroda u Subotici. Pa nemojte valjda mi samo da vi sjedite s građanima, pričate i razgovarate. Nisu uznemireni, oni tvrde da toga nema što vi tvrdite. Ali ja od vas tražim
da vi te informacije, bolje da pozovemo građane da dojavljuju Ministarstvu unutrašnjih poslova nego meni i vama. Imaće povjerenje, steće povjerenje kad dođeš. Ako prijave vama i meni, dok ja pronađem kome trebam prijaviti, šta, dok ja skupljam to, već je nešto zastarjelo. Tragovi se obrišu, nestaru. Vi tim potezima otežavate, posebno kad izađete u javnost. Onda se već vi znate šta znači kad nešto izađe u javnost, da onaj lopov, da onaj koji je počinio, on pokuša na sve način da to prikrije i da zaštiti sebe, da se ne dođe do njega. Ja o tom dijelu govorim i o to, tu je moja priča bila usmjerena da se vi uzdržite. Da sačekamo, ne pada ni djelo kad je učinjeno, ono je učinjeno. Mi moramo sačekat pomoć državnim organima da pronađu počinioce, a ne da im otežamo i odmah pravljenjem konferencije i objavištavanjem lopova šta se poduzma i da se zna i šta je kako određeni detalji. To su te stvari koje vas ja upozoravam, da vi s tim ne trčite, a vi uporno s tim izlazite u javnost i vi uporno trčite, kako naš narod kaže, ispred rude, ja neću to nazvati jer vi to pogrešno protumačili, ali ja u tom pravcu tražim da se politički milje, ovaj naš koji je u Subotici, u Ozbilji, to su naši obaveze, naši poslovi, da mi pokušamo s organima državni da iznađemo mogućnosti da što manje imamo pljački, što manje krađa. Ja ne želim da i žigošem da se pojavilo veći broj krađa i drugačijih nego što se prije dešavalo u Subotici dolaskom nekog određenog broja svišta itd. I ne bi u to ulazio, ali to su opet stvari o kojim mi trebamo razgovarati. A ne izaći na konferenciju. Pa da li vi, ajde vi zaista kao ozbiljan čovjek i kao advokat, da li vi vjerujete u svaku prijavu koja dođe do vas? Vreme. Neko ima neki cilj da postigne nešto. Ja ne želim da vjerujem, ja želim da ustanovim. Vreme. A ustanovit mogu samo ako zna policija za to, a ne vi. Hvala lepo. Nastavljamo diskusiju. Ljubica Kiselički. Poštovano predsjedništvo, kolege odbornici, poštovani novinari. Demokratska stranka je uvek bila na stavu da sve što može da uradi građanin i lokalna samouprava ne treba da radi država. Mi se držimo toga gesla i kada je u pitanju bezbedonosna situacija u Subotici i mislimo da je vreme da u ime društva i građana primoramo državu na postepeno povlačenje tamo gde možemo sami sebi da pomognemo. Država mora i može da brine samo o onima koji iz bilo kojih razloga nisu u stanju da se sami o sebi staraju. Međutim, niz zakona koji je sada na snazi čini od policije glomazan i neefikasan sistem koji kada se primeni na konkretne probleme u lokalnoj samoupravi ne funkcioniše. Ja ću navesti neke primere. Načelnik SUP-a može da se obrati samo uz odobrenje ministra. Uposlenici se postavljaju iz sedišta ministarstva, pa nam se tako dešava da policajci svakog dana putuju u Tavankut na svoje radno mesto iz Karavukova i nazad. Demokratska stranka jeste za decentralizaciju policije. Sistem koji brine o miru i redu na lokalu mora pre svega biti odgovoran lokalnoj samoupravi. Ovako, kako je sada postavljen, oslikava lokalni SUP kao ustanovu koja tumara u načinu svog organizovanja prema lokalnim institucijama i mesnim zajednicama. Naprimer, nikome nije jasno da li je služba policajca pozornika zaživela za određeni kraj ili ulicu, nikome nije jasno ko je njegov policajac pozornik i koga treba da pozove iz ulice kada mu se desi pljačka, kada mu se desi bilo kakva neprijatnost. Ti ljudi ne bi bili neki otuđeni od nas, ti ljudi bi bili naši prijatelji koji žive zajedno sa nama i koji su naša prva pomoć i kojima se uvek obradujemo kada ih vidimo na ulici. U ovako nemuštoj komunikaciji SUP-a sa javnošću nije ni čudo da neke stranke pokušavaju, čak i uspevaju, simulirati brigu o javnom redu i miru, pa se građani obraćaju političkoj stranci koja sem vođenja statistike nema ni aparat ni mogućnost da probleme bezbednosti reši, niti da ih uopšte u dogledno vreme i može rešavati. Može se samo pretpostaviti koliko je selektivno prijavljivanje kada je u pitanju stranka koja štiti nacionalne interese i ko se osjeća upućenim da se obrati
I koliko je takva statistika može biti neobjektivna? Mi ne kažemo da je možda i objektivna, ali vrlo lako može da bude neobjektivna i da ne odslikava realno stanje. Dakle, po Demokratskoj stranci problem je moguće sistemski rešiti decentralizacijom ustanove, stalnom komunikacijom sa javnošću, dnevnim postavljanjem izveštaja na sajt sekretarijata, upošljavanjem ljudi iz lokalne sredine, dakle domicilnog stanovništva koje poznaje mentalitet, poznaje sredinu, poznaje mikrogeografiju i postavljanjem pozorničke službe u svaku veću ulicu ili u svaki manji reon. Ono što je nedopustivo po nama, to je da predsjednik jedne političke stranke pregovara sa ministrima o stanju bezbednosti u nekih 8 opština, gde valjda ta stranka ima svoje opštinske odbore, i da se sve to dešava u našoj opštini, a da pri tome naš gradonačelnik, naš predsjednik opštine, dakle, i načelnik našeg SUP-a budu samo posmatrači svedeni na puke statiste. I još koja je reč o civilnoj straži ili civilnim patrolama. Ili, kako je to jednom, nadam se nespretno, gospodin Andraš Agoštun rekao nacionalnim stražama, nadam se da je mislio na civilne patrole. Konačno, civilne patrole ili civilne straže jesu odraz decentralizacije visoko razvijenih društava, ali mi to nismo. Uvođenje takvih vidova samozaštite u jedno posttraumatizovano društvo tek izašlo iz oružanih građanskih sukoba, a bez sistemskih rešenja kojih postavlja, kojih finansira, pod čijom su neposrednom ingerencijom, ko se stara da ne prekorače ovlašćenja, dakle takve civilne straže mogu biti i generator novih konflikata. No, ne možemo negirati da se nešto već nije otelo kontroli. Možda većina od vas i zna da su građani ulicama oko Madere organizovali svoje civilne straže jer čuvaju svoju imovinu i svoje kuće. Prema tome, dešava nam se nešto na što mi moramo da obratimo pažnju i da svedemo u zakonske i kultivisane i kontrolisane okvire, inače nismo civilizovano i uređeno društvo. Smatramo da bi u prvoj fazi trebalo pokušati sa potpunom decentralizacijom postojećeg sekretarijata unutrašnjih poslova, ili je možda i o tome nešto već dogovoreno u Beogradu između premijera i predstavnika jedne nacionalne stranke, a što će ova lokalna samouprava tek za koji dan ili za koju nedelju saznati, ili možda mi sad nešto prisustvujemo nekoj, da kažem, post factum farsi, nadam se da nije tako. Ostaje nam da se pitamo o kakvom je to onda protokolu bilo reč u razgovoru premijera i predsjednika određene stranke i o kakvom se onda vidu institucionalnog delovanja radi, jer Demokratska stranka pre svega poziva ovaj parlament, poziva predsjednika opštine, gradonačelnika, poziva predsjednika skupštine i sve relevantne faktore na institucionalno delovanje u cilju sprečavanja kriminala u Subotici. Hvala. Hvala lepo, gospodin Savić. Poštovano predsjedništvo, kolege odbornici, evo čuli smo dva elaborata i nešto diskusije, pa bih ja nekoliko stvari rekao povodom ove teme. Odmah na početku, stanje bezbednosti u našoj opštini naravno nije zadovoljavajuće i potvrda za tu činjenicu, odnosno za tu izjavu, mogu da nađem već u samoj činjenici da smo se danas sastali da o tome raspravljamo kao Skupština opštine Subotica. Pitanje bezbednosti naravno nije samo pitanje Ministarstva unutrašnjih poslova i policije, pitanje bezbednosti je pitanje svih institucija koje deluju na teritoriji opštine Subotica i zbog toga mislim da to pitanje treba posmatrati povezano.
Takođe moram da kažem da pitanje bezbednosti u Subotici ne možemo posmatrati sa personalne tačke gledišta kao što je bilo nekih komentara u medijima u proteklom periodu, u smislu da li je ovaj ili onaj izvršilac, načelnik, policajac i tako dalje dobar ili ne. Mislim da mi imamo sistemski problem u ovoj državi, problem decentralizacije o čemu je govorila i moja prethodnica za ovom govornicom. Liga socijaldemokrata Vojvodine principijelno nije za vid samoorganizovanja građana, jer vid samoorganizovanja građana, nažalost, budi asocijacije na neka prošla vremena, na početak 90. godina. Liga socijaldemokrata Vojvodine takođe je i protiv civilnih straži, ali nije protiv lokalne policije i nije protiv pokrajinske policije, čak šta više vrlo se čvrsto zalaže za formiranje jedne i druge. Razlika je samo u tome što sam termin straža neminovno opet budi asocijaciju na naoružane grupacije, a mislim da to nije cilj i to nije ono što treba da uradimo. Jedan od problema koji nas je doveo, odnosno jedan možda od uzroka koji nas je doveo u postojeću situaciju, jeste i određeni strah i nepoverenje prema organima Ministarstva unutrašnjih poslova. Mogući razlozi za to su negativna iskustva koja su pojedini naši sugrađani imali tokom 90. godina, a i sama činjenica da nakon petooktobarskih promjena nije izvršena lustracija ni policije, ni sudstva, ni tužilaštva. Moramo naravno raditi na otklanjanju tog nepoverenja. Drugi problem sa kojim se suočavamo jeste činjenica da je veliki broj počinjenih dela su takozvane krađe male vrednosti. To se tako definiše stručno, odomaćeni termin je egzistencijalni kriminal. Ja bih ovom prilikom se zadržao malo na tom odomaćenom terminu. Naime, postoji pitanje egzistencije i postoji pitanje kriminala u ovoj državi. Pitanje egzistencije je pitanje koje treba da rešava organizovana država. Pitanje kriminala je pitanje koje organizovana država mora da osudi. Spajanje ta dva termina u jedan termin, odnosno u jednu reč, je pokušaj zataškavanja i izbegavanja problema. Stoga smatramo naravno da taj termin nije prikladan za opisivanje dela o kojima se radi. U pitanju su naravno dela čija pojedinačna materijalna vrednost je ispod 15.000 dinara, o tome je bilo više reči u medijima u proteklom periodu. Liga socijaldemokrata Vojvodine smatra da ne postoje mala i velika krivična dela, postoje samo rešena i nerešena krivična dela. Iz svega ovoga što sam rekao proizilazi da je očigledna nesposobnost aktualne republičke vlasti da se suoči sa narastajućim socijalnim problemima ovog društva i umesto da rešava socijalne i egzistencijalne probleme građana, aktualna republička vlast toleriše kriminal čija je pojedinačna vrednost manja od 15.000 dinara. Mislimo da je to u svakom slučaju neprihvatljivo. Takođe je očigledna nespremnost aktualne republičke vlasti da decentralizuje ovu državu, da decentralizuje institucije ove države po modelima koji su prihvaćeni u celoj Evropi, po modelima regionalizma, a Vojvodina kao deo Skupštine evropskih regija jeste deo Evrope i Subotica kao grad koji se nalazi na teritoriji Vojvodine jeste deo Evrope i treba da se priklanja evropskim standardima, a ne balkanskim ili nekim drugim standardima. Iz tog razloga bih ja postavio 8 pitanja predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Govorit ću polako, tako da mogu pitanja da se pribeleže, pošto očekujemo odgovore. Dakle, prvo pitanje je da li se o svakoj prijavi sačinjava zapisnik. Drugo pitanje, da li policija istražuje slučajeve čija je materijalna vrednost ispod 15.000 dinara? Treće pitanje, da li su u statističkim podacima koji su izneti uključena i dela ispod 15.000 dinara? Četvrto pitanje, zašto se statistički izveštaji ne dostavljaju svim odbornicima? I ovdje ću se malo zadržati. Kad kažem statistički izveštaj, taj izveštaj mora da sadrži strukturu i brojke o počinjenim krivičnim delima, a ne podatke koji su od interesa za vođenje istrage. Dakle, ne treba da sadrži imena ili druge lične podatke koji bi istragu mogli da ugroze, te stoga smatram da ne postoji prepreka da se jedan takav izveštaj na mesečnom nivou dostavlja svim odbornicima, a ne samo predsjedniku Skupštine, odnosno predsjedniku opštine. Dalje,
da li se izveštaj o rešavanju, znači peto pitanje, da li se izveštaj o rešavanju slučaja dostavlja tužiljaštvu i oštećenom? I tu ću se isto malo zadržati, naime postoji jedan termin i objašnjenje da tužilaštvo nije obavezno da po službenoj dužnosti pokreće istragu ukoliko je počinjeno delo materijalne vrednosti manje od 15.000 dinara. Dakle, ukoliko tužilaštvo nije obavezno da pokreće po službenoj dužnosti takve slučajeve, mislim da bi bilo uputno da naši sugrađani koji su oštećeni dobiju kopiju zapisnika u kome se navodi po nalazima policije ko je počinitelj, kao i kompletan dokazni materijal, da bi oni mogli lično da pokrenu privatnu krivičnu parnicu i na taj način ostvare svoja prava, obzirom da ih država u tom delu očigledno ne štiti. Dalje bih se zadržao kod šestog pitanja na delu statističkih podataka koji su iznošeni. Gospodin načelnik Ministarstva unutrašnjih poslova je rekao u svom uvodnom izlaganju, kaže 86 manje krivičnih dela, pa zatim kaže u jednom trenutku 24 manje oduzimanja vozila. Isto tako u svojoj izjavi od 4.4.2006. godine za Građanski list gospođa Dragana Kajganić, portparol Ministarstva unutrašnjih poslova, kaže 104 manje počinjena dela u ovoj godini nego u prošloj godini. Dakle, šta to znači 104 manje, 86 manje? Nije svejedno da li je bilo 105 pa sad ima 104 ili je bilo 1105 pa sad ima 104 manje. U tom smislu taj nam je podatak vrlo dragocen i bitan. Dalje, zanima me koliki procenat, ako ne možemo dobiti broj i ako je to poslovna tajna, onda koliki procenat pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici govori jezike, govorim u množini, dakle jezike sredine. Osmo pitanje i poslednje, koliki je broj pozornika u patrolama, znači u Subotici, na teritoriji opštine Subotica. Samo da kažem ovom prilikom, ista ta gospođa Dragana Kajganić, portparol Ministarstva unutrašnjih poslova, za isti taj Građanski list 4.4.2006. godine, dala izjavu da u Subotici postoji 20 patrola. Ako se sad malo pozabavimo matematikom i statistikom, onda dođemo do zanimljivog podatka da 20 patrola u tri smene znači 7 pokrivenih teritorija, što čini nešto manje od 20% mesnih zajednica na teritoriji opštine Subotica, kojih ima ukupno 36. Ako k tome dodamo još i podatak da pojedine mesne zajednice imaju 200-tinak kuća, a neke imaju i više hiljada, kao na primjer Čantavir, Bajmok, Dudova šuma, Prozivka, Aleksandrovo, Palić, i da ne nabrajam dalje, onda taj podatak postaje još alarmantniji, jer vidimo da nam očigledno pozornika nema dovoljno. I za kratko bih samo rekao nekoliko stvari i osvrnuo se na nekoliko detalja na jednog od prethodnih govornika. Dakle, pitanje mira, tolerancije i suzdržanosti u političkom delovanju. Gospodin predstavnik Srpske radikalne stranke. Pa neće baš biti da nam on čita bukvicu na tu temu. Moram da kažem da sama činjenica da je za ovom govornicom govorio okićen bedžom jednog haškog tuženika koji ima poznatu istoriju delovanja u pogledu podbunjivanja i tendencioznog tumačenja pojedinih činjenica, je veća uvreda za sve nas nego sve konferencije zajedno održane na temu bezbednosti u ovom gradu. Zahvaljujem. Ja se zahvaljujem. Dobit će gospodin Radić priliku za repliku. Samo dozvolite da apelujem na sve vas da neke uobičajene političke razmirice na današnjoj sednici ostavimo po strani i da se pozabavimo onime što je tema. Ako može bez replike, ja bih bio zahvalan. Gospodo predsedavajući, gospodine predsjedniče, kolege odbornici, ja se neću osvrtati na one stvari koje ste već jednom osvrnuo, to govori onim ljudima koji govore tako. Ja govorim o činjenicama, ali da mu kažem samo, ova priča njegova koja je bila, meni je žao, stekao sam utisak da on ne zna da u Srbiji izlazi još novina i da izlazi samo taj Građanski list. Treba pročitati još i neke druge novine. Trebao bi pogledati druge konferencije i druga saopštenja. On je ovdje pričao o svemu, ne o ovoj temi, o Subotici. Sva kompletna priča se svodila na to ono što su obaveze državnih organa i viših organa da regulišu i da rade. Ja ne razumem ako Liga socijaldemokrata ima želju i cilj
da ona određuje u državi kako će biti uređena država i kako će funkcionisati, onda moraju da osvoje vlast. Da bi mogli ovo da sprovode što su zamislili. Pa ne može sve što se babi snilo. Ne ide. Postoji institucija sistema, postoji sistem, postoji ustav, postoji uređenost države. I potom se postupa. Priča, šta to znači jezik sredine? Ako mi uzmemo jezik sredine, kad bi mi to pravilno pogledali, pa Mađara nema 51% u Subotici. Ja vas molim samo, gospodine Radiću. Nema 50 plus 1%. Znači, nije jezik sredine mađarski. Pa ne govore valjda o neke druge nacije mađarske jezikom. Ili neke druge. O tom bi zdalo se podiskutovati, ali tu nije mjesto i tema. Gospodine Radić, ja vas molim da repliku fokusirate na onog 10 minuta. Vi replicirate na celo izlaganje. Pa celo se izlaganje odnosilo prema državi. Ja se osjećam ovdje da imam pravo da kažem i neku riječ u odbranu države. Jer ja živim u ovoj državi, ako je ona ugrožena, ja imam obavezu i onog govornika koji nešto usmjerava protiv države i ustava, da i tu kažem koju riječ i da ukažem na one probleme o čemu on govori. Ne može gospodin da iznosi priču o zaposlenosti, procentima i nekim domaćim. Tu je problem koji je stvarno sistemski i državni. I mi o tom ne možemo da pričamo i raspravljamo. Ozbiljni ljudi to dobro znaju, evo i Magla i se slaže sa mnom. Tu je problem oko prijemnih ispita. Tu je problem... Vreme, molim vas. Tu je problem prijemnih ispita i tu država mora naći svoga mogućnosti i načina da kroz prijemni ispit mi znamo da je glavna kočnica i zaustavljanje taj prijemni ispit, poznavanje jezika i tako dalje, i da građani, dosta građana ne može radi te kočnice da uđe i prođe, i onda ne trebaju govornici da koriste ovu govornicu. Gospodine Radić, ja vas molim, morat ću vam oduzeti reč. Da ulaze u državne institucije i oni kažu šta treba država da radi. Oni neka kažu šta mi ovdje treba da radimo. To je uglavnom tema. Hvala. Sarić, Darko. Replika, druga. Dakle. Ali ja vas molim da replike usmerite na diskusije. Međusobne partijske razlike su očigledne. Viđenje države je različito. Uopšte nije sporno da to partije imaju pravo da sagledavaju državu i da o tome ne gubimo vreme. Gospodin predsedavajući, dakle, država, to sam ja, reče gospodin Gojko Radić. Neće biti baš. Osim toga, hteo bih također da kažem da, kao što sam naglasio, u našoj sredini, u našoj opštini postoji još nekoliko jezika sredine, a ne samo mađarski, i molim da se i o tome vodi računa. Samo toliko, hvala. Hvala, gospodin Radić. Druga replika. Gospodin Radić. Evo, može, ajde, pa ujedno odgovor. Samo vi. Gospodin predsedavajući i kolega odborci, znate šta Pa, čuli ste i vi, a čuli su i građani koliko sam ja rekao država pa ja. Ja sam upravo rekao da se gospoda iz Lige socijaldemokrata ne stavljaju da su država. Da bi to bili, moraju prvo da pobijede. To sam rekao. Odnosu koliko ima pravo u ime države da govori, govore i rezultati izbora i uopšte raspoloženje glasača i naroda u državi. O tome bolje bi bilo da ćutite, da ne izlazite ovdje. Vi o tom najmanje ima pravo da kažete. Sa nekih 0,2% ili 0,1% državi ne možete govoriti o lepo. Ja vas molim, rejting dve partije nije tema današnje skupštine, niti možete o tome replicirati do beskonačnosti. Ako insistirate, daću vam reč, to je druga i vaša replika i time smo iscrpili. On je to u diskusiju uradio. Ima pravo na repliku završno. Dakle, sva je sreća da u ovoj državi Srpska radikalna stranka nije vlast, još uvek. Hvala. Hvala, hvala. Gospodin Magle i Jene tražio repliku. Ja sam malo pre pretpostavio da će gospodin Radić da sačeka obe replike pa će u minut da odgovori na to. Meni je drago da se mi slažemo sa gospodinom Radićem oko nekih stvari. Mislim da se slažemo oko toga da bezbednosna situacija na teritoriji opštine Subotice nije zadovoljavajuća. A oko ostalih stvari, kako se to rešiti i kako šta preduzimati, mislim da ipak imamo određene različite stavove, a to ne znači da oko nekih stvari ne možemo da se usaglasimo. Hvala. Hvala lepo. Nema osnova za repliku. Ali nema osnova za repliku, ja se izvinjam. To je druga replika. Ja se zahvaljujem i ja isto ovako mislim. Ja mislim da
sve te razlike u razgovorima mogu da se prevaziđu. Sve, ne postoji razlika ako ljudi imaju volje, hvala, ako imaju želje i ako žele da budu jedni na druge naslonjeni, da budu komši jedni drugima, onda uvijek sve razlike mogu prevazići. I ja upravo insistiram da sve te razlike se u međusobnim razgovorima, a ono što ne može da ide preko institucija sistema, i onda neće biti problema. A da ne tražimo mi, da mi jednostavno ne tražimo razlike, nego da se borimo i tamo gdje postoje, da i mi politički riješimo da ne odu u javnost. Zahvaljujem. To je za mene način, način približavanja jednih drugima. Hvala lepo. Ja molim odbornike da kada se slažu ne traže replike, jer replika se daje onda kada vas je neko loše protumačio ili loše razumeo vaše reči, pa je reagovao na način da ste vi shvatili da je on loše razumeo, pa odgovarate, ali da replike sada dajemo jedni drugima oko opštih mesta u politici, mislim da zaista ne bi smeli današnju temu da opterećujemo time. Gospodin Mirko Bajić, da li možda želite da objedinite vreme da vas ne bi prekidao, ne? Hvala. Ne, za ovo što ću reći dovoljno mi je 3 minuta. Ja sam bio jedan od retkih odbornika koji su odmah podržali Savez vojvođanskih Mađara u ovoj ideji da se sazove Skupština. Drago mi je da je sazvana, ali ovo je sad već po onoj narodnoj posle kiše kabanica. Kada sam ja pokušao da kažem ono što je Ljubica Kiselički rekla, vi ste mi oduzeli reč. Šta mi danas ovde radimo kada je gospodin Kasa obavio posao sa premijerom? A mi ne znamo šta je dogovorio, a razgovarao je o istoj stvari o kojoj mi danas ovde raspravljamo. To je vaša nesposobnost, gospodine predsedavajući, odnosno predsedniče ove Skupštine. Ono što ja imam da kažem u vezi sa čitavom stvari jeste sledeće. Mislim da je tačna ocena da mi nemamo zadovoljavajuće stanje u pogledu bezbednosti i sigurnosti građana u ovom gradu i da je to alarmantno stanje zato što mi imamo nešto što ću ja reći kao svoje mišljenje i svoje viđenje, jedno nasljeđeno stanje u Sekretarijatu unutrašnjih poslova u Subotici još iz vremena Slobodana Miloševića, da se tako izrazim, jer gotovo ni jedna promjena ključna u tom sekretarijatu nije učinjena iz onog vremena. Na čemu baziram tu tvrdnju? Na tome da smo mi imali jedino jedno ogromno iznenađenje, da je svojevremeno onaj načelnik koji je bio u vreme Miloševića apostrofiran kao najbolji u hapšenju otporaša, postao iznenado u vrhu policije nešto važno, to Ljubica bi mogla bolje da objasni, njen šef tadašnje partije je bio taj koji je to uradio. Dakle, otišao je tamo, mi smo pali u nesvest svi u gradu, da bi posle diskretno bio penzionisan i u međuvremenu promenila su se samo 2 načelnika koji su jadni, moram, izvinjavam se na izrazu tom, to je figurativno, dobili zadatak da vode red ovde, dobri ljudi i stručni i odgovorni, a koji sada imaju tu taj problem da oni budu apostrofirani da ne rade dobro, jer imaju nasleđeno stanje koje ne mogu da promene, to je moje mišljenje. Dakle, možda mogu, možda ne menjaju, ali ja mislim da ne mogu. To je ključni problem koji se onda odražava u tome da ne postoji dobra komunikacija, to je opet moje mišljenje i moja ocena, a dosta toga o tome znam, ne postoji dobra komunikacija između organa Sekretarijata unutrašnjih poslova i tužilaštva, odnosno suda, na obostranu relaciju. Kad nešto uradi SUP, onda ne sprovede tužilaštvo i opstruira. Kad nešto uradi tužilaštvo, ne sprovede SUP i opstruira. I onda mi imamo situaciju da se ništa ne uradi od onoga što svi znamo da je istina. To su situacije koje kažu da u ovom gradu nijedan veliki lopov nije odgovarao i da u ovom gradu i danas dobro žive ljudi iz vremena Slobodana Miloševića sa sve onim poslovnim prostorima i sredstvima koja su ukrali od ovoga grada, a nisu odgovarali, nego su danas pošteni, odgovorni, dobri ljudi kod kojih mi treba da molimo da nam zaposle našu decu, jeli, koji danas otkupljuju preduzeće i ostalo, a kad vide sitni lopovi da krupni ne odgovaraju, onda naravno dešava se sve ono što se dešava. Vreme. Sastavit ću obe diskusije ipak. Izvolite. Dakle, zato što imam još nešto da kažem važno, a iskoristit ću da je u ovom duhu koje sam sada započeo. I čime ću argumentovati ovo što govorim. Naime, ja ću biti dovoljno hrabar sada, hrabar zato što za ovo možda mogu i da snosim odgovornost, ali ću uraditi to u korist onih ljudi koji pošteno rade svoj posao i u službi unutrašnjih poslova. Dakle, ja sam imao priliku da
2003. godine budem primljen, odnosno pozvan u UBPOK, to se tako zove, to je Uprava za borbu protiv organizovanog kriminala u Beogradu. I iz vremena tog, dokument pod brojem 7703 od 5.3.2003. godine, za koji sam ja tada dobio saznanje, ja ću ono što sam od toga uzeo i imam, pročitati jedan citat, molim vas da me ne prekidate. Na osnovu svih do sada prikupljenih saznanja, iznetih u našem izveštaju, u ovoj postoje sumnje i osnovi da su se u radnjama nosilaca kriminogenih aktivnosti navedenih u našem izveštaju stekli elementi krivičnih dela, zloupotrebe službenog položaja, falsifikovanja službenih isprava, korupcije, nenamenskog raspolaganja sredstvima iz budžeta, primanja i davanja mita, pranja novca i drugih krivičnih dela sa elementima organizovanog kriminala. Na međusobnu povezanost lokalnih organa vlasti, direktora javnih preduzeća, vlasnika i direktori privatnih preduzeća ukazuje i činjenica da su većina njih članovi Rotary kluba. Ovo je citat iz jednog dela tog dokumenta koji je meni bio dostupan. Inače, ceo dokument postoji. Ja sam o njemu upoznat kod gospodina ministra Jočića 3. juna prošle godine, kada smo imali isto jednu ovakvu vanrednu sednicu Skupštine opštine, i znam da je ovo istina. Ja znam da ovo isto zna i načelnik SUP-a, sadašnji, sekretarijata unutrašnjih poslova. Moja primedba njemu jeste ta. Ako je ovo tačno, što ovde piše, ako je ovo nešto što je procesuirano, pa zaustavljeno, onda je odgovoran što to nije izjavio javno, zalagao se da se stvari dovrše, onda ja mislim da on ne treba da radi to što radi. Ako nije tačno, dakle, ako ovo je iskonstruisano, onda onaj ko je to radio je narušavao odnose u ovom gradu i međunacionalne, jer je na osnovu ovoga osumnjičen Jožef Kasa. Evo je ovaj taj, ja imam to, gospodine načelniče. Gospodine Bajiću, vreme. Dakle, na osnovu kojeg je podignuta optužnica, ne, pardon, ne optužnica, prijava krivična, gospodine sa Bajić, potpisom ovlašćenog lica potpukovnika Dragana Cvetkovića, čiji sam ja smenu tražio juče. Gospodine ako Bajić, je ovo, vreme. Ako je ovo iskonstruisano, ne može takav čovek da radi u službi unutrašnjih poslova, jer izaziva nacionalne tenzije, jer je ovo predsednik Saveza vojvođanskih Mađara. Gospodine Bajiću, ali ako je ovo tačno, drugi put vas upozoravam, ako je ovo tačno, a nije procesuirano, onda ja zahtevam da se kaže ko je to sprečio, da li je zato gospodin Kasa bio kod gospodine Bajiću, ja vas molim, premijera. Skoro 7 dakle, minuta. Dakle, o tome se tu radi. Ja podržavam ideju koju je dao Savez vojvođanskih Mađara. Podržat ću i zaključke koje je dao i mislim da ima osnova onome što traže da se napravi hvala civilna lepo organizacija. Hvala lepo. Ja ću podsjetiti i ovu skupštinu i javnost da je ovaj saziv parlamenta u junu prošle godine raspravljao na temu privrednog kriminala, na prvoj vanrednoj sednici usvojio zaključke, da je, možda ću pogrešiti, novembra prošle godine raspravljao o stanju međunacionalnih odnosa, a današnja sednica ima naslov Stanje bezbednosti lica i imovine na teritoriji opštine Subotica. Dakle, raspravljamo na temu bezbednosti naših sugrađana, raspravljamo, dakle, na njihovu imovinsku o imovinskoj sigurnosti, o ličnoj sigurnosti i raspravljamo o njima kao našim sugrađanima, bez obzira da li se zovu Janoš, Janko, da li su Josip ili neko drugo ime i prezime, te ne raspravljamo ni o stanju međunacionalnih odnosa, ni o privrednim deliktima, raspravljamo o imovini, imovinskoj sigurnosti lica, jer mislim da je to tema današnje sednice, ova sednica i ova skupština je sazvana sa tom idejom, a ovaj parlament je već dva puta demonstrirao jednu za neki neočekivanu dozu ozbiljnosti u tim situacijama. Ja apelujem da i danas pokažemo jednu ozbiljnost i ja vas molim, s obzirom da je naš današnji gost neko ko ne dolazi iz sfere politike, da svojim diskusijama i njega ne dovodimo u nezgodnu poziciju sa nekim stranačkim prepucavanjima koja možda jesu deo našeg svakodnevnog života u nekim drugim prilikama, ali da današnju sednicu zaista vodimo
na način kako to ljudi koji se osjećaju ugroženim i očekuju danas od nas, i to je, da kažem, pre svega ta linija koju smo na startu definisali i dolaskom gospodina načelnika, a to je da uspostavimo jedan partnerski odnos lokalne samouprave i ostalih organa koji svi zajedno treba da urade sve na bezbednosti građana. Izvinjavam se što sam želeo da usmerim samo diskusiju u nekom pravcu. Gospodin Igor Međanski je tražio reč, izvolite. Dame i gospodo, ovo je jako dobar šlagvort meni što ste sada rekli, jer ovaj grad je ukupno naša imovina i pridružio bi se prethodnom diskutantu koja je teško pokradena, ali teško pokradena od poznatih lica. Toliko samo o tome, vratit ću se sada, ali ako je tema bezbednost, lična i imovina, onda je ovaj naš grad, naša imovina, i mi bi trebali da čuvamo i od ovakvih izleta kakvi su postojali u proteklim godinama. Dakle, vratit ću se sasvim na zemlju i zahvalit ću se gospodinu Mucelju na izveštaju. Možda sam i ja više očekivao od toga, ali razumem čoveka i njegovu službu gde radi, on je mogao da nam kaže toliko koliko nam je rekao. Međutim, čini mi se da je ovde kao školarcima podeljen zadatak, pa svako dolazi sa nekim pripremljenim diskusijama. Ja moram da kažem da u tim svojim diskusijama koje su iznosili određeni odbornici, potpuno su propustili onaj elemenat koji je gospodin Mucelj jako jasno ponudio kao moguću saradnju dok ovo gde živimo ne postane država. A kada to bude postala država, onda će ona regulisati i određene decentralizacije i regulisat će onda mogućnosti da sve ono što mogu sami građani da učine u svakom smislu, pa tako i u smislu svoje bezbednosti i čuvanja svoje imovine, će učiniti. A dok ovo ne bude država, jer ja odgovorno tvrdim da ona samo ima neke prerogative države, ali je jako daleko od toga da bude država, dotle treba da se pozabavimo malo sa ponudom koju je gospodin Mucelj izneo, a to je pružena ruka za neku saradnju. Kao član saveta mesne zajednice Palić, ja moram ovde na ovom mestu posebno da pohvalim policijsku stanicu Palić, jer smo mi još pre skoro dve godine, ali najmanje godinu i po dana, uspostavili odličnu saradnju između Saveta mesne zajednice i policijske stanice koja pokriva našu teritoriju i sarađujemo. Minimum jednom mesečno je analiza proteklog meseca, zajednička analiza, o čemu postoje pisani materijali, odloženi. Moram da kažemo da od 109, recimo, krivičnih dela u prošloj godini je negde, nemojte me hvatati za reč, ali mislim 80,2% rešeno, prema tome oni su učinili ono što mogu. U granicama raspoloživih ljudstva i tehnike, jer njima, nažalost, i tehnika nedostaje. Prema tome, trebali bismo se pozabaviti sa time. Moram da kažem da pozornici funkcionišu na teritoriji naše mesne zajednice, što je takođe jedna pohvala. Meni je sin došao kući pre jedno dve nedelje. Želite da spojite diskusije samo zbog vremena? Da, spojit ću, neću se javljati drugi put, jer mislim da ova skupština ovde neće ništa rešiti po ovom pitanju. Došao kući noću u pola dva i rekao mi je, zamisli, sad su me legitimisali policajci. Odlično, kažem ja, super, funkcioniše stvar. Prema tome, mislim da ova tema koja je danas na dnevnom redu, i ne treba nikog da začudi što pojedini diskutanti imaju izlete u jednu ili u drugu stranu, je jedna ozbiljna tema koju mi ovde ne možemo da rešimo. Mi možemo eventualno da se isplačemo, da isprebacujemo jedni drugima ovo ili ono, ali do rešenja ne možemo doći. Ta rešenja treba da ponudi jedan sistem, jedna država. Prema tome, bilo bi uputno da pred građanima koji gledaju ovaj prenos nema ovakvih izleta. I konačno moram jednu stvar koja meni lično smeta,
da kažem da ona granica od 15.000 dinara, 15.000 je jako relativno, nekome je 15.000 dinara penzija, da ne kažem dve penzije, a nekome je 15.000 dinara ovaj dnevni tako trošak za razne sitne stvari. Znači, mislim da mora da povede računa sistem, dakle država da povede računa, i tu se pridružujem prethodnom diskutantu, i onim iznosima ispod 15.000, a naročito da se ne stavlja van tretmana situacija otkrivena i dokazana vredna mnogo, mnogo stotina hiljada evra. Mislim da je loše što upravo tu oko 15, 20, 50, 60, 100 hiljada se interveniše, a ispod 15 ništa, i sa par hiljada, par stotina hiljada evra takođe ništa. Hvala lepo. Ja bih molio naravno sve odbornike da se pridržavamo i člana 94. Ja sam razumeo gospodina Međanskog da ova skupština nema ingerencije da reši stvari, jer sam hteo u prvoj, da kažem, prvom naletu da reagujem da je povređen član 94. Ne želim da verujem da ovde svi radimo sa uverenjem da ne možemo ništa da uradimo. Mislim da ipak poštujemo ovu skupštinu, da ona može da uradi maksimalno u okviru onog što može. Između ostalog, zahvaljujem što ste skrenuli pažnju na jednu ponudu prema organima lokalne samouprave koja je ovdje izrečena. Zaboš Arpad. Alme Kurki, Fišalju Taršajim. Zalizuju felsulom u kolegjatam već komuj problematika Arvo Saratnik Basilni. O cilom osuđa tinje kriša zigira te kraj gunčom ne otimat. Egy év ezelőtt volt az utolsó találkozó a helyi közösségben, Csantavéren, ahol a helyi közösség képviselői és a rendőri szervek helyi és községi képviselői vettek részt. A találkozót kiváltó ok hasonló volt helyi szinten, mint most városi szinten. Többszöri folyamatos és egymás után történő betörések, lopások, rongálások történtek, amelyek több hónapon keresztül folytatódtak. Egy helyen tragikus kimenetelő is lett a dolog vége. Folyamatos lopások után a károsult lőfegyvert szerzett, és sajnos ezt használta is. Így lett egy pillanat alatt az áldozatból vádlott. Ezután folyamatosan maltretírozták, amelynek végén ő véget vetett az életének. Nem bírta, nem tűrte el, hogy állandóan azok az emberek, akik őtet meglopták, továbbra is maltretírozzák. Természetesen a betörő az felépült is, továbbra is garázdálkodik. A lopássorozat ellenére a lopássorozat a helyi közösségben a bolt tulajdonosokat se kerülte még. Így önszervezés és alapon éjszakai őrjáratokat szerveztünk. Ez természetesen nem nézték jó szemmel a belügyi szervek dolgozói, mondván, hogy az ő munkájukat akadályozzuk. Pedig mi csak éjszakánként páran sétáltunk, figyeltünk, néztük az emberek mozgását. Ennyit csináltunk, semmi mást. Azon a megbeszélésen a rendőrfőnök úr a már hallott statisztikai adatokkal próbált bennünket megnyugtatni. Azt mondta, hogy országos szinten az egyik legjobb mutatókat bír a terület, mivel nagyon kevesen vannak a helyi közösségben, van olyan nap, hogy csak hatan tudnak lenni szolgálatban, heroikus küzdelmekkel tartsák fent a rendet. Igaz, hogy a csantavéri helyi közösség területén 211 négyzetkilométer van, és ez 5 helyi közösséget foglal magában. Ezt 6 emberrel igazság szerint nagyon nehéz fenntartani. Akkor ígéreteket kaptunk a rendőrfőnök úrtól,
hogy a helyzetén nagyon gyorsan változtatni fognak. Elnézést kérem, egy másodperc, az első három perc lejárt. Kívánja összekötni a másodperc. Köszönöm. Köszönöm. Tehát ezen a megbeszélésen komoly ígéretek hallatszottak el, mégpedig, hogy a rendőrfőnök úr közbenjárásával megnöveli a rendőröknek a számát. Segítenek a csantavéri magyar fiatalokat pályázat útján a rendőrség kötelékébe jutni. És a helyi közösség területén meg fogják növelni az éjszakai őrjáratozást, ezzel is elősegíteni a közbiztonságot. Ami azóta történt. Igaz, hogy a rendőrség száma, a rendőrök száma a helyi közösség területén megnövelkedett. Jelen pillanatban 12 rendőrt teljesít szolgálatot, egy civil szolgálatot teljesít. De az is igaz, hogy a felvett új rendőrök közül csak egyetlen egy beszéli a magyar nyelvet. Egyetlen egy. Az egész rendőrállomáson a 12 személy közül 4-en tudnak magyarul. A pályázat kiírás az vagy nem történt meg, vagy nekünk felejtettek el szólni. Pedig a megbeszélés után 10-nél is több fiatalt találtunk, akik hajlandók lettek volna az egyenruhát felhúzni, és helyi szinten elősegíteni a közbiztonságot. Szerintem sokan azért bizalmatlanok a rendőrséggel szemben a helyi közösség területén, mivel nem tudnak szót érteni, tehát nem értik. Van olyan nap, amikor a rendőrállomáson csak olyan emberek teljesítenek szolgálatot, akik nem tudnak magyarul. Ha tőlem, mint képviselőtől és a VMS képviselőcsoportjától elfogadnának egy jól indulatú észrevételt, akkor az lenne, hogy minél előbb a helyi embereket kezdik el foglalkoztatni a rendőrség keretein belül, és így lehet, hogy az eddigi statisztika minőségben is javulna. Köszönöm. Köszönöm szépen. Dudás Károlyt illeti a szó.